skulptura risara ili žeteoca ovde potiče iz 2011. godine, što piše ovde, dakle ne moram da izmišljam kao sa druge objekte ili da se prisjećam. Kod ove skulpture najviše pada u oči što je užasno ružna. Dakle, ovaj njen polihrom neobjašnjivi, ovaj stav koji ne sugeriše pokret, nego neku vrstu artritične starosti. I ponovo taj strah od praznog prostora, kao da ovaj park jednostavno ne treba nigde da ima samo neku površinu travnatu, nego svugde mora po svakoj cijeni da bude nešto. I on takođe predstavlja uvod u jednu skopljizaciju Subotice, što je aluzija na Skoplje, grad kojom se ne može proći, od suvičnog, kičastog, ružnog i neartikulisanog skulpturalnog ukrašavanja javnih prostora.